pesma. Par minuta nakon što sam uhvatio jako lepu štuku. Zapravo nisam uopšte teo da pravim video, pošto kada god pravim video mene nešto izmaleriše i sad sam odlučio da želim nešto kao malo da ispričam. When you put it like that, like that, like that, like that, you right. What you like? I already know what you want. That's why you keep hitting my phone. Fuck with it, nigga, before. Just wait till I get in my zone. You right, yeah. Never ever give up what you claim, what you really tryna get into. Most of friends wanna come with me, telling good things always coming Pa pozdrav drugari, došao je i taj dan da ja snimim video o pecanju velike štuke. Došao je i taj dan da ja snimim klip o pecanju velike štuke. Uopšte mi se ne snima, ali nema veze. Ja ću to snimiti zato što vam dugujem i zato što želim da vam pomognem. Dakle, danas ćemo pričati, da kažem, o nekim pravilima koja sam ja koristio kako bih uspešno lovio veće primerke štuke. Pa, da počnemo. Da ne biste gledali onaj moj očaj što se ne može nazvati frizurom, ja sam stavio malo kačkete, ono čisto da ne odloči pažnju. Ovako, prva stvar, morate da shvatite da ovakav vid pecanja nije za one ljude koji lako odustaju i nije za one ljude koji očekuju da će svaki put uhvatiti ribu. Tako da, ako želite da uhvatite veliku štuku, morate da znate da ćete možda čak i mesec dana, 2 meseca ići na vodu i nećete uhvatiti ništa. Ali kada otkrijete kako sve funkcioniše, vrlo lako ćete posle početi da povezujete kockice. Tako da, evo ga, prvi savjet koji bih vam dao, kao što sam i rekao, već više puta, a verovatno dosta vas i zna, koristite veće varalice. Dakle, moj prvi savjet, verovatno najvažniji, bi bio da svoju opremu prilagodite pecanju. Dakle, nemojte koristiti prelagane štapove, prelagane mašinice. Dakle, za jednu dobru, da kažem, veliku štuku, ako baš ciljate da pecate, ja bih vam preporučio da ne idete sa štapom ispod nekih 80 grama bacanja i da ne idete sa štapom koja je kraći od 2 metra i 20 recimo, pa maksimalno do 2 metra i 70. Dalje, ono što je dosta vas čulo da pričam o tome jesu varalice. Ne mogu da vam objasnim koliko puta sam rekao da što veće varalice, to je bolje. Morate da znate da jednostavno varalice su jako, jako bitan faktor u pecanju štuke. Po mom nekom mišljenju i po moje nekoj, da kažem, nekim zaključcima, najbolje su gume. Zašto baš gume? Zato što ih možemo skačiti na dosta različitih načina i možemo ih voditi na dosta različitih načina, na dosta različitih dubina, možemo prilagoditi kako mi želimo i naravno vodi na kojoj pecamo. Dosta ljudi će koristiti drugačije tipove varalica, ali ono što ja najviše koristim jesu gume. Dakle, ovako neke gume. Ovo su recimo jedne od verovatno najlovnijih guma koje se nalaze trenutno na tržištu, a o tome ćemo pričati malo kasnije. E sad, ono što sam također želeo da vam kažem jeste da, naravno, ovo sve što sam pričao važi za gumene varalice. Za neke džerkove ili velike voblere ili kako god, možete koristiti takođe i kraće štapove.
ali po mom nekom, da kažem, mišljenju, najučinkovitije su gumene varalice. Ono što je jako važno jeste da koristite kvalitetan pribor, da koristite što bolje strune i što bolje štapove i mašinice. Naravno, to je sve stvar izbora, ali mislim da kada je velika štuka u pitanju, jednostavno želite da date svoj maksimum i želite da uložite što više možete, jer ipak kada bih vam pobegla riba života, to svakako da ne bi bilo zanimljivo i ne bi se baš lepo završilo, da tako kažem. Sad, kad smo raščistili, da kažem, sa tim, jako je važno kako vodite varalicu. Važno je da stalno menjate, da se prilagođavate i da pokušate da nađete način na koji ćete ribu privući. Jer riba nekada može biti aktivna i uvek će napadati sve živo, a može da bude jednostavno ili neaktivna ili da bude na dnu. I zbog toga, baš iz tog razloga, bih ja recimo u takvim situacijama koristio što veću varalicu, kako bi je što više privukao pažnju i kako bi je naterao da što bolje napadne, to jest kako bi isprovocirao. Način na koji uglavnom vodim ovakve varalice jeste sporim povlačenjem. Na nekoj, da kažem, sredini, niti u površinskom sloju, niti u donjem sloju, već na nekoj sredini, kako bi ona mogla da vidi, jer poenta, ta neka logika je da recimo kada bih stavio nešto dole na zemlju, vi biste ga jako teško videli, a kada bih ga stavio ovako više recimo na plafon, vi biste ga mnogo brže primetili, pogotovo kada nešto tako sporo, da kažem, naluje i kada je veliki zalogaj, takođe, evo recimo i ovakva varalica. Jako je važno menjati, recimo ovu koju sam vam malo pre pokazao, Hostage Valley, ona nema nikakvu aromu, ali jako realistično izgleda, dok recimo ovakav neki šed ima aromu, ima zaista jak miris i takođe ima integrisanu zvečku. Tako da će proizvoditi zvuk i samim tim u nekim situacijama će bolje privući ribu. Neki od mojih, da kažem, predloga koje varalice su najefikasnije po mom mišljenju, to bi bio sigurno Schwarzonkerov Mac Pike, koji je, da kažem, već legendaran u Evropi i koji je pokrenuo taj trend korišćenja velikih guma. Na nekom, da kažem, takođe zajedno sa njim ide i Abu Garcia, takođe je Schwarzonker dizajnirao, Mac Pike, koji takođe ima jako dobre rezultate. Zatim, verovatno da bi koristio Hostage Valley varalice, tako da, naravno radit ćemo review na sve ovo što vam sad pokazujem, očekujte takođe i review u budućnosti. Takođe i Mikatek varalice, za koje sam se oduševio kakav rad imaju. Ne izgledaju nešto, da kažem, specijalno, ali zaista imaju jaku aromu koja dugo ostaje u njima i ono što je novo, kažem, integrisanu zvečku. Ono što sam ostavio za kraj, a što je verovatno najvažnije, jeste da nikada ne odustajete. Nikada. Verujte mi, bit će jako teško, bacat ćete, razočarat ćete se možda, ali nikada nemojte odustati. Najviše štuka sam dobio u poslednjih par zabačaja pre nego što sam teo da krenem i verujte mi, nagrada koju dobijete je vredna toga i mnogo više nego očekivana. Ovo je bio samo jedan delić svega što imam da kažem. Napravit ću još dosta videa, imam još dosta ideja, tako da pratite moj kanal. Takođe ćemo raditi i reviewove na varalice. Tako da eto, nadam se da vam se svidelo i vidimo se.